Period toplog vremena i veliki porast dnevnih temperatura tokom proteklih februarskih dana uslovio je ubrzano kretanje vegetacije kod svih voćnih vrsta. Posebno kod breskve i nektarine, a kako je stanje u samim voćnacima, videli smo kod Danila Štefančika iz Bikić Dola. Što se tiče vremena, nije dobro. Evo, ona je samo što nije procvetala, a to je jako rano, to je mjesec dana ranije. I najavljuju mraz i ona ode, smrzne, nema. To je jako, jako, jako loše. Mjesec dana ranije kreće. Još je sreća, to već bi ona procvetala. To je joj spas što su noći hladne. I jutra i to, pa je malo kao prikočilo, zaustavilo. Ali sad najavljuju dva dana, koliko, tri, sve temperatura oko 20, 15, 20. Ne vjerujem da neće procvetati. A za nedjelju najavljuju mraz, što znači da će biti jako, jako loše. Prošle godine jako to lepo podnalo cveta, ba smo mi tu snimali i sve. Međutim, došao mraz 3. 4. aprila, ono baš je bilo i stuko, tako da je jako, jako malo ostalo ploda. U narednom periodu mogući su kišni intervali, a samim tim došlo bi i do infekcije pupoljaka. A naš sagovornik strepi i od mogućeg mraza kao što je to bilo prošle godine. Ima tu dole malo niže, jutro i po nam potukao mraz da nismo nabrali 50-60 kila. Gde je koja nektarina? Ovdje na ovim donjim granama je sve smrzlo, što u Vukovcu nikad, nikad za nikad nije smrzlo. Prošle godine je smrzlo na donjim granama, na vrhovima je malo kao bilo. Ajde, nešto je ostalo, ali dole nije bilo ništa. To što se nas tiče, to je urađeno, sve možete pogledati, to je sve na vreme orezano, tarupirano, prskano, sad će se opet prska za dan, dva, pre kiše ovi. Što se nas tiče, mi ćemo uraditi sve kako treba i koliko treba. A što se tiče više sile, mi tu uticati ne možemo. To je sve badava. Naš domaćin je završio rezivanje i proredu kako bi dobio kvalitetne plodove breskve i nektarine, a izvršio je i prvi tretman prskanja.